Teenageri nasedenjuje manifestacija koja je prošle godine izazvala veliko interesovanje mladih. Školu pletenja vodi Milica Bačević. Nasedenje će biti organizovana kao i prošle godine. 4 dana će trajati. Poslednji dan je izložba, prethodna 4 3 dana se plete, uveliko uče se uh, tinejdžeri, ali i klinci, mlađi i stariji sve populacije su нормално normalno da dođu na ovaj događaj. Prošle godine im je najzanimljivije bilo pletenje šalova. Zato što klinici imaju negde u svojoj viziji da se to radi na mašini, to je nešto što se sašije i to je tako. Kada su vidjeli da to ručno mogu da odrede, onda su bili oduševljeni tom idejom, tako da su se svi uključili, čak i dečaci i devojčice, i, ove, i sami sebi su isprali po jedan šal. Muzej ponišavljanja mi je omogućio svoje prostorije kako bi akustična atmosfera bila uz ove, događaj. E, nama je ideja bila da pokrenemo tinejdžere, pre svega tinejdžere, jer oni su najteža grupa ove, teško ih je odvojiti od društvenih mreža, a kasnije i ovaj, nešto mlađe, pa i negde donekle i starije osobe. E, Muzej Poniševlja nam je omogućio i da to bude u atmosferi kakva treba da bude za jednu sedenću. Ideja za školu pletenja nastala je kako bi se od zaborava sačuvali neki stari zanati. Neophodan materijal, odnosno konci igle, su obezbeđeni za sve učesnike. Prošle godine bilo je učesnika i iz drugih gradova Srbije. Obezbeđena je vunica, obezbeđene su igle, sve veličine, svih vrsta. Tu, su, tu je udruženje Zlatne ruke, koje, žene iz udruženja Zlatne ruke koje su uvek rade da nam pomognu, da dođu da se druže, da objasne, da pokažu svoje specijalne veštine. Među njima je jedna od najbržih pletilja na takmičenju u Niškoj banji. Tako da nemam potrebe oni da donose. Naravno svako može poneti ovaj, ukoliko ima neki materijal poseban, ali sve mi to tamo imamo. Interesovanje je veliko. Prošle godine smo osim naših sugrađena imali i decu iz Beograda koji su eto tako slučajno prošli gradom kao turisti, i zadržali se do kraja radionice. Sedenča se organizuje u okviru Pirotskog kulturnog leta od 6. do 9. avgusta od 17. do 19. sati u Muzeju Ponišavlja. Manifestaciju pomažu Udruženje žena zlatne ruke, Udruženje žena zlatno grlo, Muzej Ponišavlja, Dom kulture Pirot pod pokroviteljstvom grada Pirota. Škola pletenja je besplatna.